24, neko na 26, 7, možda i više kilograma. Onako želi ovo da proveri i očigledno misli da je lopta bila u autu. Sada i ne baš, jer se vratio na prednu stranu i ponovit će se poen. Prvi set ipak pripada Fernando Verdansku. Fenomenalan return. Kako je sad ovo lepo odigrao Verdansku. Game Monaco. Na. Verdansko pra... Zašto je ovo hvatao Verdansku? Pogađa Fernando. Drugi break koji pravi Verdansku on... I jas Verdanska u pravom trenutku. Verdansko je savladao Juana Monaka pomalo neočekivano, pogotovo kada pogledamo rezultat 6-4, 6-2 posle samo 1 časa i 25 minuta igre. I tako je Verdansko priredio najveće iznenađenje do sada na ovom turniru, pobediši sedmog nosioca i smanjiši tako međusobni skor, odnosno poboljšavši ga sa ovom novom pobedom, i sada Monako vodi sa 6-4.